Čovječe, smrzli su mi se prsti. Nikad nisam plakala nakon porcijunkulskog oprosta na hodu. Nije istina. Jesam. Nikad nisam zaboravila da vodim framaški susret i došla na njega nepripremljeno. To mi se nije dogodilo. Šta vam je? Nikad nisam zatajila svoju vjeru. Jesam. Više puta. Kad sam bila mlađa, onda me stvarno nekad bilo sram. Nikad nisam vozila bicikl u habitu. Jesam. Kako ne? Nikad nisam bila aktivna na društvenim mrežama. Šta to znači? Kao ono u smislu, mislim, nisam ja za društvene mreže. Ne, da, nisam, mislim, u smislu nisam bila aktivna. Jel to znači ono kao da sam se dopisivala ili samo ono da pregledavala društvene mreže? Pa ono kao postala i sve skupa, stalkala ljude i to. Ne, to nisam radila. Nikad nisam zaspala na jutarnju, naravno da jesam. Ali rijetko. Nikad se nisam izvukla iz nekog prekršaja na račun toga što sam časna. Više puta i na više načina. Jesam. Nikad nisam promijenila svoje ime. Pa jesam. Mislim, nisam pred policijom. Nikad nisam bila na razgovoru za posao. Jesam. Zato sam i otišla u samostan, nisam mogla naći posao. Šalim se. Nikad nisam ponavljala godinu na faksu. Nisam, ali sam na oba faksa dugo diplomski pisala. Nikad mi u javnosti nije pala koprena. Klinci su mi skinuli slučajno dok smo igrali lovice. Evo, to je to. Ne, što već? 7 pitanja. 7 sekundi. Imamo vremena dok sunce ne zađe. sad ću bez pritiska, jel? Nećete ostati. Nećemo ovaj dio. Ne smije biti toliko iskreno. Dobro pitanje. A čekaj, tako sam trebala gledati tamo. Popatrala sam se. Imam fleku, čovječe. Samo sekundu. Srećem fleku. Daj vam, ja sam časna sestra. To ne smije biti. Joj, alarm. Nemoj to sve snima, čovječe.